mislim da je to ništa novo. Pre godinu dana Kina je organizovala sličan sastanak u jednoj zemlji članice Evropske unije, naime u Budimpešti. U Bukurešti. Znači, mislim da to odražava činjenicu da sve evropske zemlje jako žele da sarađuju sa Kinom. Kina je velika sila sa ogromnom privredom i naravno da Evropska unija želi da ima još bolje trgovinske i naravno i političke odnose sa Kinom. To što Kina sada organizuje još jedan ovakav sastanak u Beogradu, u zemlji koja je kandidat za članstvo, mislim da je to potpuno normalno.